Danas pričamo o sindromu policističnih jajnika. Najdetaljniji vodič koji će ti bukvalno sve objasniti od početka do kraja ove teme. Zato ostanite do kraja videa. Ako ste ikada čuli dijagnozu, uglavnom se žene odmah onako prepadnu i krenu, jao imam ciste na jajnicima, neću moći da ostanem trudna, moram da smršam, sve ovo moja krivica i tako dalje. Znajte, nije sve tako jednostavno. Ovo nije samo problem jajnika. Ovo je hormonsko-metabolički poremećaj koji može da utiče na ciklus, može da utiče na kosu, kožu, telesnu težinu, insulin, plodnost, rizik za dijabetes, raspoloženje, san i generalno dugoročno zdravlje žene. Najvažnije od svega, ovo ne znači da vama nešto fali, da ste pokvareni, da ste lenji, krivi, nedisciplinovani ili osuđeni na neplodnost. To je jednostavno stanje koje se mora razumeti kompletno, ozbiljno, ali bez panike. Naziv policistični jajnici je nekako nesrećan onako naziv, jer žene kada to čuju ciste, odmah idu na neku, da kažem, lošu varijantu, u smislu da su to neke opasne, koje pucaju, rastu, moraju da se operišu i tako dalje. Najčešće se ne radi ovde uopšte o klasičnim cistama, kao negde drugde u telu, već o velikom broju sitnih folikula, znači malih kesica, u jajniku u kojima se nalaze jajne ćelije. Problem je što ti folikuli često ne sazru do kraja i onda dođe do, ne dođe u stvari do te redovne ovulacije. Suština, mnogo više hormona se tu, da kažemo plus minus, malo možda poremetilo i mnogo se dešava više nešto vezano za insulin, za ovulaciju, nego da je problem u samim cistama kao cistama. Jer, najjednostavnije objašnjeno, znači, postoji kombinacija uglavnom 3 stuba stvari, da kažemo, koje su neke osnove, pa sad ima tu i nadogradnje. Ali, neredovni ciklus, znači, ovulacija nije redovna. To znači da jajna ćelija ne sazreva, ne oslobađa se svakog meseca kako bi trebalo. Druga stvar su povišeni androgeni. Znači, androgeni su hormoni koje često nazivamo muškim hormonima. I normalno je da ih imaju žene. Problem nastaje kada ih ima previše ili kada tkiva postaju drugačije osetljiva na njih, preosetljiva. Tada može da dođe do akni, maljavosti, naročito na nekim regijama tipa lice, brada, grudi, tako dalje, stomak. I dešava se i da dođe do opadanja kose, zatim do masne kože i nekada izraženih promena u čak telesnoj građi. Treća stvar je specifičan izgled jajnika na ultrazvuku. Mnogo sitnih folikula koji izgledaju kao faktički neka ogrlica od perle. Ali važno je, ultrazvuk sam po sebi ne mora da znači jedini parametar, to je sindrom policističnih jajnika. Znači, ima mnogo više toga. Znajte da dijagnoza mora da se postavi pažljivo, uz simptome, uz laboratoriju, uz praćenje ciklusa, isključivanje drugih uzroka, jer može da ih bude još. Suština je da li žena ima još neke pridružene simptome, jer, pazite, metabolički problemi su veliki, sada ne samo stresor za naš organizam, već nešto što je postalo kao epidemija. Znači, insulinska rezistencija, veliki rizik za dijabetes, zatim masnoće u krvi, gojaznost, naročito oko stomaka, ili povišen kardiovaskularni rizik. To je ključ. Znači, nije svaki policistični izgled jajnika direktno i bolest. I nije svaka neredovna menstruacija to. Zato, kako normalno funkcioniše ciklus? Ajmo neke osnove. Mozak, tačnije, hipotalamus i hipofiza, šalju signale jajnicima. Hipofiza luči FSH i LH. FSH pomaže folikulima da rastu i da se jedan od njih izdvoji kao dominantan. Taj folikul sazreva, proizvodi estrogen i na kraju dolazi do ovulacije. Znači, šta se tu dešava? Oslobađa se jajna ćelija. Posle ovulacije nastaje žuto telo koje proizvodi progesteron. A progesteron je jako važan jer priprema sluzokožu materice, stabilizuje ciklus i nakon njegovog pada dolazi menstruacija. Znači, suština je da kod sindroma policističnog jajnika nema redovne ovulacije. Ako nema ovulacije, nema ni pravog žutog tela. Ako nema žutog tela, nema dovoljno progesterona u drugoj polovini ciklusa, zato je važno da se razume. Nizak progesteron kod sindroma policističnih jajnika najčešće nije osnovni uzrok. To što nema ovulacije
znači može biti, naravno, još mnogo toga pridruženo uz to. Generalno, nije samo rešenje, dodaj progesteron i rešeno. Problem je zašto ovulacija ne ide kako treba. Kaže, ima i šira je priča. Shvatite da vi u svakom momentu možete mnogo toga da imate kao plus, minus fazu i skroz je to okej. Zato polako sa vašim pritiskom na vas. Jer zašto, na primjer, se javljaju akne, maljavost, opadanje kosti i tako dalje? Kada imamo višak androgena, suština je da, naročito ako je povišen testosteron ili srodni hormoni, da ponekad, ne mora da znači, ako se iznenada pojavi jaka maljavost, naglo produbljivanje glasa, brzo opadanje kose, povećanje mišićne mase i drugi neki razlozi, to ne mora nužno da znači da je samo sindrom policističnih jajnika. To zahteva detaljnu analizu, hormonsku obradu, jer nekad mogu postojati drugi izvori visokih androgena. Kada pričamo o insulinu, izuzetno je važno da shvatite da insulin je hormon koji pomaže da glukoza iz krvi uđe u ćeliju. Kada telo slabije reaguje na insulin, govorimo o insulinskoj rezistenciji, tada pankreas mora da luči više insulina da bi postigao isti efekat. Kod velikog broja žena sa sindromom policističnih jajnika postoji ta insulinska rezistencija i ona može da pogorša na nekoliko načina celu ovu priču. Znači, visok insulin može da stimuliše jajnike da proizvode više androgena. Drugo, visok insulin može da smanji protein u jetri koji vezuje polne hormone. I kada je ta kombinacija, znači, ostaje onda višak testosterona slobodno i aktivirano, da kažem, u krvi. I treće, može više androgena da svakako pogorša insulinsku rezistenciju i onda dolazi do začaranog kruga. Razumete? Insulin podiže androgene, a androgeni pogoršavaju metaboličku sliku, ovulacija postane neredovna, ciklus se poremeti i onda idemo u krug. Znači, kod sindroma policističnih jajnika nije svaka žena gojazna, nema svaka isti stepen insulinske rezistencije. Postoji dosta slučajeva gde žena može biti jako mršava, a da, na primjer, ima neredovne ovulacije i generalno povišen androgen. Zato je pogrešno reći samo nekoj ženi koja je možda malo gojaznija, samo smrša i sve će proći. Ne. Znači, može i sigurno će pomoći više kilograma da se smanji. Ali nije suština samo u tome. Sindrom policističnih jajnika ima veze sa time i šta jedete, kako jedete, vaš životni stil i tako dalje. Ali se ne svodi na jedan uzrok. Znači, genetika ima ulogu, ako u porodici postoje, da kažem, ti problemi od pre, rizik svakako je veći. Ali ishrana i ono šta vi radite na dnevnom nivou takođe doprinosi puno. Iz prostog razloga zato što ako je vaša ishrana puna šećera, belog brašna, slatkiša, sokova, grickalica, ultraprerađene hrane, takva ishrana može da pogorša i insulin, i upalu, i telesnu težinu, i hormonski balans. Stres ima izuzetno veliku ulogu. Zato mnogo toga, kada kažemo, polazi iz glave. Zato što hroničan stres, loš san, kortizol, neredovna ishrana, onaj način života gde uglavnom sedite, sve to utiče na hipotalamus, na hipofizu, na jajnike, na apetit, na insulin i znajte da žena, na primjer, koja spava 5 sati, posao joj je ultra naporan, stresan, po znacima navoda da kažemo muški faktički, jede kasno uveče, nema fizičku aktivnost, ima već tako pripremljen metabolički teren za sindrom policističnih jajnika. Ali moramo biti oprezni iz prostog razloga da uznemo širu sliku. Znači, ne može da se sva krivica svali na jednu namirnicu ili na jedan suplement. Znači, to jednostavno nije baš tako. Ali, znajte kada pričamo o normalnom ciklusu, mnogo je bitno da ne mora uvek on biti 28 dana, onako školski da kažemo. Kod nekih žena on ide od 25, pa ide do 35 dana. Znači, to je relativna stvar. Ako, na primjer, menstruacija kasni nekoliko dana u periodu jakog stresa, putovanja, ispita, na primjer, selidbe, bolesti, nespavanja, nagle promene ishrane, to se može onako desiti i to je prolaznog faktora. Ne znači odmah, sindrom policističnih jajnika. Ako ciklusi stalno traju duže od, na primjer, 35 dana,
ako menstruacija izostaje po 2-3 meseca, ako se ima manje od 8 menstruacija godišnje, ako se javljaju sve ove stvari u vezi akni, maljavosti, opadanja kose, gojenja oko stomaka, problemi sa šećerom, tada treba uraditi pregled, tada se već sumnja. Znači, ako žena nema menstruaciju duže vreme, to nikako ne treba ignorisati. Uvek proverite, jer nije poenta, da kažem, samo u, nema krvarenja, i znači nešto se tu dešava sa sluzokožom, na primjer, materice, jer ona može biti mnogo dugo izložena estrogenu bez dovoljnog progesterona. I to može povećati rizik za zadebljanje, koje uglavnom bude veliki problem kada pričamo, naravno, o tom endometrijumu i koji se najčešće posle onako dosta pokazuju u praksi. Znači, dijagnoza je kompleksna, kao što ste evo do sad mogli da čujete. Znači, osnove su svakako tipa ultrazvuk i ima tu sad puno nekih kriterijuma, da li i kada, koliko je redovna, neredovna, laboratorijski znaci, znači, pa onda sve ovi faktori rizika koje sam nabrojao, pa onda svi ovi simptomi, puno toga ćete sa vašim ginekologom da porazgovarate, vide se koji su, da kažem, markeri, da se vidi možda šta se pridruženo dešava, u smislu, da li ima poremećaja štitne žlezde, da li je i kakav prolaktin, da li je, da kažem, ta adrenalna hiperplazija možda tu, pa takođe Cushingov sindrom, ima puno, po znacima navoda, opcije, da vas ne plašim, mogu znači čak da budu i neke onako tumorske promene koje mogu da utiču na hormonske poremećaje. Znači, ne trčite napred u neke analize, redovno idite na pregled, naročito je bitno da čim primetite neku razliku, bolje odite, proverite, nego da čekate, ajde još mesec dana, ajde još mesec dana, ajde još mesec dana, i tako ljudi olako nekako sve to prihvate i onda može da se, znači, nešto dosta pogorša zato što se nije na vreme reagovalo. Takođe, kada pričamo o trudnoći, tu uglavnom se ide, imam ovo, ne mogu da se trudim. Znači, polako. Znajte da sindrom policističnih jajnika može da oteža trudnoću, jer ovulacija nije redovna. Ako žena ne ovulira redovno, teže je pogoditi plodne dane i može duže trajati, da kažem, taj pogodak do začeća. Međutim, ne znači automatsku neplodnost sve ovo. Mnoge žene su zatrudnele i spontano, nekada je potrebna pomoć, možda korekcija životnog stila, možda lekovi za indukciju ovulacije, tipa metformin, možda u određenim slučajevima, da ne nabrajam dalje, ima puno nekih protokola, ali sve će to ginekolog vama lepo da objasni i zato nemojte da paničite, nemojte ni da čekate. Ako pokušavate i ne dešava se, idite na pregled. I vi i vaš, da kažem, partner, zato što i muškarci treba da se provere, često se dešava da i kod njih nešto nije kako treba. Znači, postoje rešenja i sve ono šta može da se desi u smislu pobačaj, problem sa začećem ili kvalitet embriona, nikad nije automatski krivica žene. Znači, to moramo da sklonimo kao opciju u smislu tog psihičkog pritiska. Znači, plodnost je zajednička tema. I muškarca i žene. I kvalitet spermatozoida, kao što rekoh, metabolizam, da li muškarac puši, da li pije, da li je gojazan, kako spava, kako živi, stres, godine, sve to igra ulogu. Ono šta se često desi jeste da devojke često još u tinejdžerskim godinama imaju neredovne cikluse ili akne i onda dobiju pilule, ciklus se sredi, akne se smire, a prava pozadina ostane nepoznata. Kada, posle nekoliko godina, se prestane sa pilulama, jer se želi, trudnoća, ciklus se opet poremeti i postavi se dijagnoza. Zbog toga žena pomisli, pilule su mi napravile haos. Zapravo su one često samo maskirale simptome koji su već postojali. To ne znači da su pilule idealne za svaku ženu. Ima indikacija, imaju kada se treba koristiti, ali ima i kontraindikacija, ima i rizika i ne treba ih uzimati nikako na svoju ruku i insistirati. Znači, treba se istražiti pozadina. Šta se dešava? Znači, kod žena koje ne planiraju trudnoću,
kombinovana hormonska kontraceptivna terapija se često koristi za tu regulaciju. Znači, da se zaštiti taj endometrij, da se smanji androgeni, taj napad u smislu tih simptoma, akne i maljavost, tako dalje, tako dalje, ali izbor terapije, jer ih ima puno, znači zavisi od žene, od rizika. Da li se, na primjer, eto, imamo možda trombozu, pa migrenu, pa ima drugi neki rizični faktori. Znači, samo polako, prepustite se i verujte da će sve biti okej. Znajte da, kada pričamo o gubitku kilograma, to sam malo prepomenuo pa malo detaljnije, znači, nekim ženama može da pomogne, naročito onima koji imaju insulinsku rezistenciju. Jer sama ta abdominalna gojaznost je velika ulaznica za taj preddijabetes, ali ne da bude samo je to i to je to. Ne. Zato što ceo životni stil mora da se popravi. Ovoj plodnosti, eto, samo tu još ovo da dodam. Znači, isto morate da isključite i kakav vam je lipidni status, da li imate možda hipertenziju, da li imate masnu jetru, da li imate sleep apneu, da li imate anksioznost, da li imate depresivne simptome, da li imate problem generalno sa samopouzdanjem. Znači, mnogo može biti tu psihosomatike. Uz redovnu analizu, uz sve parametre, vi ćete već da vidite, šta se sve dešava. I onda ide se tom eliminacionom, da kažem, strategijom, gde će se skloniti potencijalni uzroci. I onda ćete lako doći do rešenja, aha, to je to. Kada pričamo o ishrani, znači, nikako gladovanje. Najčešća greška je kada žena čuje dijeta, jao, i sad neću ništa da jedem. Ne. Znači, treba da se smanje nagli skokovi šećera i insulina, da se poveća sitost i stabilna energija, da bude održiva ishrana, da to postane deo života. Znači, u praksi to znači manje šećera, manje sokova, manje slatkiša, manje belog peciva, manje grickalica, ultraprerađene hrane, više proteina u svakom obroku. To su neke osnove, kao što je jaja, riba, meso, grčki, na primjer, jogurt, sir, mahunarke, tofu i tako dalje. Znači, više povrća, više vlakana, zdrave masti, poput maslinovog ulja, avokada, semenki, masne ribe, ugljeni hidrati, naročito integralne žitarice, krompir, pirinač, voće, ali u porcijama koje vama odgovaraju shodno vašem metabolizmu. Ne postoji jedna savršena dijeta za apsolutno sve žene, nikako. Ali ništa ekstremno. Znači, nismo svi isti. Bitno je da naučite sebe. Jer, na primjer, keto ishrana može nekim ženama pomoći da brzo smanji insulin i telesnu težinu. Ali nije obaveza i nije za svakog. I treba pratiti šta se dešava sa ostalim parametrima. Naročito kod poremećaja ishrane, kod trudnoće, kod dojenja, kod adolescencije, kod ozbiljnih zdravstvenih problema, nikako bez nadzora stručnjaka. Dolazimo do toga da loša ishrana utiče na psihu. Duje, na primjer, stomak. Dolazi do nervoze. Žena zbog te nervoze samim tim utiče na svoje kompletno stanje, žudi se za slatkim, da se kratko popravi raspoloženje i onda ponovo u krug. Danas ću samo sladoled, sutra ću kroasan i onda ajde sad ću da jedem pred spavanje da se smirim, zaslužila sam i odjednom tap. Znači, uđete u začaran krug, da ste zavisni od hrane. I onda posle, šta se dešava? Insulin, stres, apetit, sve ode tamo negde u krivu stranu. Zato budite karakter u smislu napravite sistem, radite sa nekima koje je potrebno i polako, kada pričamo o fizičkoj aktivnosti, to je jedan od glavnih lekova koji se jako podcenjuje. Zato što fizička aktivnost će srediti insulin i telesnu težinu, utiče na raspoloženje, na san, na stres, na kardiometaboličko zdravlje i to ne znači ponovo ekstrem. Idite u teretanu, dižite ne znam nija koje težine ili ultramaratoni. Ne. Osnova, brzo hodanje, neko plivanje, vožnja bicikle, povremeni trening snage, ples, planinarenje, badminton, šta god vama odgovara, bitno je da se, znači, fizički aktivirate. Naročito kada pričamo o stresu i snu. To nema alternativu. Vi ne možete da izmislite ništa i da uzmete, u smislu tablete ili bilo čega, da sredite, ako ne sredite uzrok stresa i, da kažem, loš san. Ništa ne može da vam da takvu energiju kao što može san. A stres mora da se preživi, jer je to jednostavno hormonski događaj, ali
potrebno je da se odmorite posle njega. Znači, u redu je da budete pod adrenalinom, pod tenzijom kad je nešto bitno, ali ako to traje danima, kad ste hronično pod stresom, vi ste onda već napravili, da kažem, takav cirkus u svom telu, da reproduktivni sistem neće sigurno da bude u fazonu ej, meni treba najviše energije i ja sam sad bitan. Ne, mozak će to da klasifikuje kao totalno nebitnu stvar, jer mora da se izbavi iz tog režima, bori se ili beži. Zato je bitno da sredite svoje životne navike. I evo kako ide ovaj video, shvatate koliko su u stvari osnove bitne. Zato što sve šta god da se dešava mora da se obradi bilo psihički i fizički. Znači, inozitol je supstanca slična, onako, najprostije rečeno, vitaminima B kompleksa. Učestvuje u toj ćelijskoj signalizaciji i generalno je bitan u tim signalnim putevima insulina. Vidite da se sve tu vrti. Znači, tu se pominju, da kažem, taj mioinozitol i D-hidroinozitol. U suplementima se često koristi taj neki odnos 40:1, uglavnom, u korist mioinozitola, i on se, da kažem, onako promoviše generalno, kroz ta istraživanja u praksi se dobro pokazao, može pomoći nekim ženama, naročito zbog te insulinske rezistencije, neredovne ovulacije ili želje za boljom, da kažem, metaboličkom kontrolom. I, znači, to nije nikakva čarobna pilula, nije zamena za sve ovo što sam ja do sada pričao. Znači, to je jednostavno dopuna, šlag na tortu. Znate, lekar, to jest ginekolog, će vam dati sigurno raznorazne neke suplemente. I sve to ima smisla, ali ako se osnova odradi. Lekovi imaju svoje mesto, ali zavisi od cilja. Ako žena ne planira trudnoću, a ima neredovne cikluse, često se dešava sve ovo šta sam već nabrajao, znači, često se pominje u ovoj priči metformin, jer znajte da, evo sada ukratko, ako žena ne planira trudnoću, a ima neredovne cikluse, akne, maljavost, često se razmatra ta kombinovana hormonska kontraceptivna terapija, ali ona, znate, može pomoći u regulaciji krvarenja, zaštiti endometrijuma i smanjenju simptoma povišenih androgena. Ali ako postoji insulinska rezistencija, predijabetes, viši body mass index, metabolički rizik, lekar razmatra opciju metformina. On nije lek za sve, ali može pomoći metabolizmu i kod nekih žena u ciklusima. Može dati gastrointestinalne neke neželjene efekte i kod duže upotrebe treba razmišljati o vitaminu B12. Ako su maljavost i akne izražene, nekad se koriste ti antiandrogeni, kao što je, na primjer, spironolakton, ali isključivo uz adekvatnu kontracepciju, jer takvi lekovi mogu biti opasni za muški plod u trudnoći. To nije terapija da se nešto samostalno vi igrate, već jednostavno, ako žena želi trudnoću i ne ovulira, koriste se lekovi za indukciju ovulacije, danas u mnogim tim nekim smernicama, letrozol navodi kao neka prva opcija za žene, i ako, da kažem, nema drugih nekih faktora neplodnosti. Ali to sve vodi ginekolog, nema potrebe nešto da pričam previše o tome. Kada pričamo omega-3 masne kiseline iz ribe mogu biti korisne za opšte kardiometaboličko zdravlje, upalu trigliceride, ali nisu specifičan lek za celu ovu priču. Vitamin D treba proveriti ako postoji manjak, jer deficit čest je sada u ovoj populaciji i utiče na opšte zdravlje. Može da se koristi taj Vitex i on je dosta dobar, ali je bitno da ako se planira trudnoća ili ima nekih drugih hormonskih problema, nikako bez konsultacije. Uljeno, ćurka i boražine podižu progesteron i rešavaju ciste, ali nije to toliko prosto, znači mnogo je kompleksnija priča. Znači, bitno je da znate da neka ulja, na primjer, mogu da pomognu u smislu relaksacije, smirivanja, ali ne mogu baš da leče 100%. Znači, bez prave dijagnoze ne igrajte se, kažem ponovo, na svoju ruku, jer često ljudi upadnu u tu zamku i samo, ajde, nema univerzalnog pravila da svaka žena mora da izbaci gluten, mora da izbaci mlečne proizvode. Ali ako ima celijakiju, ako ima intoleranciju, alergiju ili jasne simptome, treba da se i tu nešto sredi. Za većinu žena je suština da se smanji ta ultraprerađena hrana, šećer, sokovi, belo brašno i stalno grickanje, nego da panično se sad izbaci sve živo. Znači, ugljeni hidrati nisu svi isti, nisto pojesti krofnu i pojesti, na primjer, kuvani krompir uz ribu i salatu. I samim tim
nemaju svi iste predispozicije, kako će na šta da reaguju. Kada pričamo o toj insulinskoj rezistenciji, nekad telo godinama mora da luči više insulina, pa pankreas radi pod tim velikim opterećenjem i onda vremenom kod nekih ljudi dolazi do tog predijabetesa ili dijabetesa tipa 2. Zato sindrom policističnih jajnika nije dovoljno samo proveravati u smislu polnih hormona. Znači, potrebno je da se prati i glukoza, HbA1c, lipidi, krvni pritisak, obim struka kod nekih žena i OGT test. Definitivno ukupni slobodni testosteron i ostali neki tu sad LH, FSH, ima puno tih još hormona, da ne nabrajam sve. Takođe i prolaktin, TSH, hormoni štitne žlezde. Takođe, potrebno je, i pomenuo sam više puta, evo da pomenem i sada ponovo, vaše psihičko zdravlje. Ako je potrebno da porazgovarate sa psihoterapeutom, jer ponekad zaista naša psiha može da učini mnogo toga dobrog za nas, a mnogo toga i lošeg. Jer ponekad dovoljno je da podelite sa nekim vaše problematike, neke situacije možda u porodici, privatno, da se dosta toga sredi. Pišite baš u komentarima šta je vama, ako ste imali ovakve izazove, šta je vama pomoglo, šta je vama značilo, ili pak dajte onako uvid u neke vaše rutine koje su zdrave, jer ljudima znači da pročitaju to i da primene kod sebe. Veliki pozdrav od mene i uživajte do sledećeg videa.